I ovde, u konkurse, u vreme kad nema para za kinematografiju, mi u stvari stalno ulazimo neki kompromis, neke nevjerovatne kompromise i stvarno ostajemo negde na pola puta. S jedne strane imate korektnost i fondova sa strane u kojoj morate poštovati onih 5-6 korektnosti, znate i sami. 10-20 mogu većina. S druge strane ste, evo sad, u jednoj kinematografija Srbije se nalazi u jednoj dubokoj hibernaciji, već je skoro godinu i po dana gde nema filmova i gde će ovo što se dešava sada imati dalekosežne posledice, sigurno sam jedno 10 godina. Dakle, to je neka vrsta cenzure koja je cenzura ljudi koji trebaju da brinu o kulturi, a okrenuli su leđa ljudima koji se bave filmom. Dakle, tako je danas, a tako su se stvari ili slične stvari dešavali u prošlosti. I otuda ova Borina misao o Torzu rediteljima, dakle rediteljima koji ovdje nikad nemaju šanse da naprave baš upravo onakav film kako su želeli da naprave. To je ovako i onda kako kaže, to mi se svidalo na kraju da smo stavili Irina je ovu rečenicu na sam kraj da u zemlji u kojoj su Torzo reditelji, u zemlji u kojoj su ljudi Torzo, onda je zemlja Torzo. I to je ono što je velika opasnost. Dakle, nije stvar toga da u jednom trenutku imamo novo za kinematografiju pa smo kao sad svi nešto uplašeni, nego je stvar od toga što je time ukinuta mogućnost uopšte jednog kontinuiteta jedne zemlje koja sa kulturom, naukom i životom mora da živi svoj život i moraju ljudi u njoj da ispune svoje ideje, svoje snove do kraja. Dobro, kako sam to govorio. U filmu Davne budućnosti imao jednu izjavu, nje nema u ovom filmu, mislim, to je rekao da više ne postoji, tu mislim na globalnu kinematografiju. Torzo se ticao nas lokalno, ali imamo, da mislim, razmišlja o globalnoj kinematografiji, da više nema velikih grandioznih filmova, tako kaže. Čak i navede neke naslove, pa ne znam, Doktor Živago, ne kaže da to je tačno, zapravo zadnjih 26 godina kako smo ušli u 21. vek, ne postoje više oni filmovi koji su veći od života, koji su ogromni. Postoje značajni filmovi, postoje umetnički filmovi, ali ne postoje filmovi koji imaju tu grandioznu dimenziju. Zbog čega je to i da li to ima veze s ovim o čemu si malo pre pričao, sa cenzurom, autocenzurom, fabrikacijom? Pa svega pomalo, pre svega taj skok zbog čega je nastala misija ovog filma Davne budućnosti koju su Siniša i ja i Darija osmislili i hteli da napravimo. Jeste bilo u stvari razgovor ili pokušaj da se objasni šta se zapravo desilo kada je iz jedne analogne kinematografija krenula u digitalnu. Šta je ta razlika između analognog i digitalnog donala? Ima jedna stvar zbog čega postoje ovi filmovi, zašto je to misija. Pa misija je zato što će iskustvo umetnika, autora koji su radili na filmskoj traci otići zajedno sa njima, a mlada generacija će bez tog iskustva prihvatati digitalnu tehnologiju, a onda je još jedna opasnost veštačku inteligenciju. Dakle, ukoliko izgubimo kreativnost, ukoliko ne budemo neko otme kreativnost, onda će to biti veliki problem i zato je to veliko upozorenje. A kada je u pitanju film i kada je u pitanju način razmišljanja u filmu i zašto su zašto su ponekada više neko dolazili u bioskop, više su nas privlačili autori nego čak i glumci. I na neki način autor je imao tu šansu da napravi film kakav god on hoće. Tako pa su dobijali sjajne autorske filmove 80. i 90. godina. Onda se sve malo okrenulo na drugu stranu, onda su počeli fondovi da vode glavnu reč. I mi smo sami hteli ili ne hteli počeli da ulaze u nekakve korektnosti,
u nekakvu mašineriju koji upućuje šta treba, šta ne treba da se radi, šta je bolje, a šta nije, pa imate, ne znam, američki film ima, mora da ima neku debilu crnkinju, da ima ovo, to se sad već dešava i u evropskom filmu, mora da ima ovo, da bude tanak, da bude neko koji je južnokoreanac, nešto koja da se sve te korektnosti koje postoje, da one sve budu na neki način zadovoljene i čim vi zadovoljite sve i čim niste provokativni, džaba vam je film. Gde je onda autor, gde je autor koji treba da bude, koji treba se bori, koji treba svoju ideju da kaže do kraja i koji treba da provocira publiku. Kad publika osjeti film, to znači da je autor pobedio. Šta bi ti iz ovog filma, koje bi od onoga što je Bora rekao, šta bi prvo pustio nekome ko danas ulazi u svet filma, neko ko je student, ko će tek se baviti time, šta je to za njega kapitalno? Jer ovo jeste film koji zapravo jednog dana bi mogao da bude onako vrlo važno učilo na filmskim akademijama, jer ostaće Borine misli, Borin filozofija filma. Šta je po tebi najvažnije od ovog što je rekao? Pa tako i postoji ovi crti, tako smo ih i birali i postavljali. Isrti su, kad pogledate Borine filmove, vi ćete vidjeti da su filmovi puni emocije, puni energije, da on na taj način prilazi, a onda s druge strane vidite da je bio sjajan reditelj i po tome što su mnogi slavni reditelji krali njegove fore, pa je onda onako ste videli na početku, kad prolazi voz i kada Gaga Nikolić i Tale, za koje s druge strane stavljaju glave na šine, a voz dolazi, posle toga, ja ne znam da se sjećate možda filma kada na početku 20. veka neka ta scena vrlo slična, s tom scenom vrlo slično počinje 20. vek. Dakle, sa te strane možemo reći da je Bora u stvari bio sjajan reditelj koji je pronalazio pravi način da spoji prostor, da spoji ljudsku emociju, da sjajan vrhunski radi sa glumcima, pošto je bio vrhunski pozorišni reditelj i pošto jeste vrhunski pozorišni reditelj, uspeo je, a ono što je bilo jako važno, on je znao da izabere prave prostore, na prostor igra tu važnu dramsku ulogu u njegovim filmovima. I tužno je samo što je, njegov opus torzu na kraju je samo 5 filmova, a po meni treba je mnogo više. Zato je naravno kriva zemlju koju živa. Ali nije pogrešio, makar nije pravio greške, ima 5 filmova, ali 5 kapitalnih. Pa to je i to nekad dobro. Mislim, verovatno će u budućnosti reditelji imati najviše od 50 filmova za celu karijeru. Boga mi, mislim da je suprotno, pošto digitalna tehnologija omogućava da snimaš 50 filmova, čini mi se i sve jeftinije, da se zato pravi sve jeftinije filmovi. Hoćemo pređemo sad na pitanje? Ajde. Publika? Evo. Mikrofon ili...